Pozdravljam vas u Imigracijske uprave Pirot. Na naše veliko zadovoljstvo kreće još jedan projekat u saradnji sa humanitarnom organizacijom HELP. Pretpostavljam da ste videli o čemu se radi, pošto vas ima u ovolikom broju. Ja vas samo molim, znači, da uvek čitate naziv projekta, jer svaki projekat je različit i posle bude negodovanja, nisam prošao na ovom projektu, pa nisam prošao i na prošlom, konkuriše i na koga se odnosi i na koga se ne odnosi. Znači, čitajte naziv projekta i kome je namenjen i neće biti nikakvih problema. Ja sam vam ispred lokalne samouprave za informacije i moja koleginica Radmila. Možete da nas potražite u kancelarija broj 3, ja sam u kancelariji broj 41, a sve bitne detalje vezane za projekat i za to kako se konkuriše, kako se popunjava formular, reći će vam Vojka Milovanović iz HELP-a.